Evo, ovo je konj od mog rođaka Sabana, Savramolja. Znači, on je sazio za potkovat. Samo što ja ne mogu trenutno rukom da mu potkujem. Ovu potkovicu ćemo skinut, očistit, noga se fino obradi, vidiš, ona je već zarasla, sva mora se ovo očistit, obradit, udarit novu potkovu. Tako, sve četiri noge nama otprilike, treba neki sat vremena da on bude spreman. Onda je Sabana, aha, tri mjeseca može da radi šta god hoće. Šuma, polje, drvo, nije bitno, znači on je spreman tri mjeseca je rahat s ovim konjem kad ga potkujemo. Mi ove potkovice, oni nabavljaju, najbolje su vareške. Imaju iz Vareša ljudi prave i donose, ja mislim da je 5 maraka, evo sam jedna potkova. 7 maraka. To su najbolje potkove koje igdje postoje odgore iz Vareša. I klini su, kupimo kline, ja to njima odradim sve u roku sat vremena, on je spreman za rad.